Eto. Kako će Bog da počisti Sotonu i sataniste i zbog čega čeka ovoliko dugo? Pa govorili smo o tome, znači Bog čeka zato što postoje mnogi ljudi koji treba da čuje ovaj program, pa će posle ovoga da se prizovu pameti. Verujem da dobiješ puno mailova gde su ljudi zahvalni da su im ove informacije pomogle da promene neke životne stave. Ja dobijam svaki dan puno mailova ljudi kojima se život promenio na bolje, koji mi se zahvaljuju. Tako da, kako kaže u Bibliji, ne kasni Gospod sa obećanjem svojim, nego nas trpi da svi uđemo u pokajanje. Bog čeka da svi ljudi za koji ima nade, za koji ima šanse da se prizovu pameti, da se okrenu njemu. A kako će biti likvidacija Sotone, ima opisano u knjizi Otkrivenja, tamo u 19. 20. poglavlju može da čita kako će Sotona biti uništen. Lako će Bog sa njim da se obračuna. Ono što je najteže Bogu nije da se obračuna sa Sotonom, nego kako da se obračuna sa ljudskim grehom. Kako da Bog privoli čoveka da odbaci greh. To je njegov najveći problem. To je problem koji Bog treba da reši i bori se da reši da ljude pridobije na svoju stranu. One koji hoće. I zato Bog odugovlači, jer ima puno njegove dece i njegovih stvorenja koji treba da se okrenu moralu, zdravom životu, poštovanju drugih. Nemoj da činiš drugima ono što ne želiš drugi da